i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu želim da vam pričam o jezicima ljubavi, koji su vrlo interesantni, zato što mi svi ne prikazujemo isto ljubav, odnosno ne pokazujemo na isti način ljubav. Ti jezici ljubavi mogu se svrstati u pet grupa, da kažem, u stvari postoji pet jezika ljubavi. Jedan je reči, znači rečima da se pokazuje ljubav, zatim dodirom, onda delima, onda materijalnim stvarima, odnosno poklonima i kvalitetno provedenim vremenom. E sad ja ću da objasnim svaki od ovih pet jezika, pošto se često dešava da ljudi pogrešno protumače, jer mogu da se nađu dve osobe koje su recimo zaljubljene i dok su one zaljubljene, dok je zaljubljenost traje, dok nema potrebe za nekom većom komunikacijom, dok je to sve u nekom, da kažem, haotičnom stanju, tad još uvek ne možemo da odredimo tačan partnerov jezik ljubavi. Ali kasnije, kada veza krene u rutinu i kada počne ljubav, e onda može da dođe do nesporazuma, jer ako jedan partner koristi jedan jezik, a drugi partner drugi, onda dolazi do nesporazuma. Uglavnom, svako od nas koristi jedan do dva jezika. Evo da ja objasnim u suštini šta je to. Reči. Neko recimo jako voli, ne da jako voli, nego pokazuje ljubav rečima, pokazuje ljubav tako što udeljuje komplimente, jao kako si lep, jao kako si lepa, kako ti ovo lepo stoji, kako si ovo dobro uradio, kako si pametan ili pametna. I sad, pošto je to njegov ili njen jezik, onda oni očekuju da im se uzvrati isto tim jezikom. Međutim, taj drugi partner možda ko najviše voli da pokazuje ljubav dodirom. I sad to znači maženje, grljenje, ljubljenje, sve vrste dodira. I recimo ako to dvoje krene da izjavljuje, da kažem, ljubav jedno drugome, ovaj koji koristi reči, on očekuje da mu se udeljuju komplimenti, dok ovaj koji najviše pokazuje ljubav dodirom, on očekuje da se dodiruje. I sad ako ova osoba koja traži reči dobija dodir, može da se desi da kaže: ej, nemoj da me diraš, pusti me sad na miru, ili ne znam, pa će ova druga osoba da se uvredi, jer kako to da ona nju odbija, a ova osoba u stvari čeka da joj se udeli neki kompliment, jer njoj dodiri nisu u stvari nisu pokazivanje ljubavi. E sad, recimo, rekla sam reči, rekla sam dodir, onda idemo na poklone, odnosno materijalne stvari, činjenje, tako što pokazivanje ljubavi, tako što poklanjate nešto, poklanjate, ne znam, mirise, cveće, šta već se poklanja. I znači, ta osoba kada pokloni nešto partneru, to znači da ga voli, jer ona tako zna da pokazuje ljubav. Onda posle poklona imamo, znači rekla sam dodiri, reči, pokloni,
onda imamo kvalitetno provedeno vreme. To znači, to ne znači sedenje na kauču i gledanje televizije. To znači razgovor, priča o nečemu, šetnja zajednička, zajedničko ispijanje kafe, odlasci negde u pozorište, gde li već, na neke aktivnosti. I poslednje što bi bilo je, ako sam rekla dodir reči, fizički, dodir reči, dela, da, poslednje bi bilo dela. A šta znači dela? Dela znači da pokazuje ljubav tako što čini nešto za partnera. Recimo, opere sudove, uradi nešto po stanu, nešto od toga. Ili prošeta vam psa, ili ne znam, sve što se tiče dela. I sad, kada imamo ovih pet načina, odnosno jezika ljubavi, to jest načina pokazivanja ljubavi, kada partneri ne znaju, kada ne komuniciraju o tome, onda može da dođe do toga da oni jednostavno počnu da se ne razumeju, da ne razumeju jedno drugog uopšte, da misle da ovaj drugi ga ne voli. Ako recimo imamo jedno koji pokazuje, ko što sam već rekla, ljubav dodirom, a drugi želi reči, odnosno komplimente, onda dolazi do toga da oni misle da sad svaki od njih misli da taj drugi njega ne voli. Recimo, često je kada neko pokazuje ljubav dodirom, a neko voli delima da pokaže ljubav, i onda sad recimo ovaj radi i on misli da time pokazuje ljubav, i ovaj drugi dođe da ga grli i mazi, onda ovaj kaže, opet ga gurne i kaže, ma pusti me sad, radim ovo ono. I umesto da nekad se desi da kaže, mogao bi ti nešto da uradiš i tako dalje, ali i onda će ova druga osoba da se uvredi, jer ona je pokazala ljubav dodirom, a ova osoba joj govori kao, zašto, ajde sad ti nešto da uradiš. To znači da se oni ne razume, u suštini se vole. Tako da, što se tiče tih jezika ljubavi, treba razgovarati s partnerom i treba videti na koji način partner pokazuje svoju ljubav, ili na koja dva od tih pet načina, i onda na osnovu toga poboljšati svoju vezu i naravno razumevanje. Eto, hvala vam puno. Ovo je bio jedan mali video o tome. Nadam se da ste me razumeli. Malo sam se zbunila bila, ali dobro. Tako da, vidimo se u nekom od sledećih videa, a vi lajkujte, subscribeujte se, pa vidimo se. Ćao!